Zdravo i dobrodošli nazad u novi Parkside DIY. Moje ime je Filip i danas pravimo barski sto za balkon. Kao i uvek, sve materijale i mašine koje su ti potrebne pronaći ćeš dole u uputstvu za izradu. Za ovaj projekat koristimo troslojnu ploču i drvenu gredu. Prvo ćemo ove delove obraditi prema odgovarajućim merama. Sada uzimam zadnju ploču i određujem na kom mestu će biti izrezi u koje će kasnije biti postavljena radna ploča. Da bih lepo završio dati isečak, bušim Forstner burgijom od 20 mm na krajnjoj spoljašnjoj poziciji skroz kroz dasku. Zatim uzimam uranjajuću testeru i pravim duge rezove. Sada sam pripremio glodalicu. Da bih ivicu lepo obradio, stavim zaobljeno glodalo i pređem još jednom preko svake isečene ivice. Da bi sto moglo da se uklopi u izreze, uranjajućom testerom isečemo još malo sa leve i desne strane. Sada prelazimo na drvenu letvu. Potrebno je da napravimo žljeb. To ćemo ponovo uraditi uranjajućom testerom. Ovaj žljeb mora da bude veličine tvoje ograde na balkonu. U mom slučaju to je 30x40. Najbolje je da još jednom precizno izmeriš svoju balkonsku ogradu. Žljeb je isečen. Međutim, uranjajuću testeru ćemo koristiti još za 2 reza. Naime, na našoj zadnjoj dasci pravimo rez na obe duže ivice pod uglom od 30 stepeni, jer to jednostavno lepše izgleda. Pre nego što spojimo sve delove vicima, moramo ih još lakirati. Za to sam kupio beli lak za drvo za spoljašnju upotrebu. Počinjemo sa gornjom policom za bar. Pričvršćujemo je za letvu odozdo, kako se vici ne bi videli odozgo. Najpre postavljamo gredu tako da bude jednako udaljena s leve i desne strane i prethodno je izbušimo pre nego što je pričvrstimo. Sada mogu da pričvrstim zadnju stranu stola. Ovog puta će biti pričvršćena napred na drvenu gredicu. I pri tome moram da obratim pažnju da veća udaljenost do prvog proreza bude okrenuta na gore. Tu ćemo prvo sastaviti naš bar. Sada nam nedostaju još samo jedna kuka i jedna alka, koje ćemo u svaki kraj zavrnuti. Kroz to će kasnije prolaziti naš lanac i on će držati naš sto. Sada je važno da se odredi odgovarajuća dužina lanca. Sa tim ciljem postavljam sto u najniži izrez, na poziciju gde će lanac biti najduži. Sada znam gde mogu da prekinem lanac kako bi sigurno imao pravu dužinu. A sada iznosimo ovu lepu stvar na balkon. Savršeno odgovara. Sada još podesiti odgovarajuću visinu. I sada nedostaju samo još pića. To mi je samo još nedostajalo za savršeno leto. Da li ti treba ovakav bar? Napravi ga sam, možeš to.